Ali ima i mlađih naprednjaka koji se izgleda još nisu svikli, pa ih je buka poprilično potresla. Ako je smisao vaše politike čitave da lupate u šerpe u 8:05, lupajte koliko hoćete. Ali ja ću zato večeras u 8:30, u 20:30 sa svoje terase, Bogu hvala, velika mi je, na glas da pustim preko svog razglasa nešto što se suprotstavlja njima. I tako i bi. Iste večeri poslanik Đuka izašao je na svoju terasu, hvala Bogu veliku, i u društvu sa još nekoliko, pa sad ja ne znam, drugara, navijača, đuligana, izrazio svoj dobro organizovani spontani protest protiv šerpi. Ujutru je na kafi sa Đukom, a uveče izgleda na baklji sa Đukom. Ajde, čuvaj. Može. Pazite, Đuka možda deluje kao, pa, Đuka, ali čovek je ipak veliki trendsetter i influencer. Njegov uticaj se prosto preliva sa njegove terase i na mnoge druge terase. U stvari više na krovove, jer na terasama su neki obični ljudi koji žive u tim stanovima, a na krovove se te večeri popeo veliki broj zvučnika, baklji i nešto malo đuligana. Lopove, žila se, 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 lopove. Uglavnom se, kad je neki spontani protest ili kontraprotest, svejedno, građani opreme onim što zateknu u kući, što im je pri ruci. To može biti šerpa, lonac, varjača, kutlača, pištaljke ili prosto udri o terasu čime stigneš. Međutim, ovde vidimo da su glavni rekviziti, dobro, osim Đuke, baklje, topovski udari i moćno ozvučenje. Pa ko to ima na gajbi? Ženo, vidi, molim te, u špajzu je li ostalo onih baklji od prošli put? Šta? Samo 2 dimne bombe? Pa ja sam rekao da se ide u nabavku. 30 rolni toalet papira, idemo u klonji, ni jednu baklju. Znaš šta misliš, bre? I naravno da se čovek pita otkud im baklje, otkud ozvučenje, ko su uopšte ti ljudi koji nam u sred policijskog časa ulaze u zgrade i penju nam se po krovima. Meni se konkretno nisu peli. Ali evo šta kaže stanarka zgrade u naselju Sava Kovačević u Zemunu, ulica Miće Radakovića. Gospođa se zove Slađana Stijepović-Erac i hvala Slađana što ste se predstavili imenom i prezimenom. I poslala nam je u pisanoj formi svoje utiske ovog malog noćnog performansa. Pročitat ćemo. U 20 časova su uleteli navijači sa bakljama i ostalom prikladnom opremom. Bilo ih je od 10 do 20 u svakom od ulaza. U toku dana su već doneli ozvučenje. U dogovoru sa predsjednikom kućnog saveta uzeli su ključeve da bi izašli na krovove zgrada. Tu su postavili ozvučenje, pirotehniku, topovske udare i slično. Stigli su sa više kola i imali su jednog koordinatora. Zvali smo policiju od 19 časova. U 20 časova više nas poziva policiju, od koje čujemo da nemaju nikakvo obaveštenje o okupljanju i da će poslati patrolu čim neko bude slobodan. Mi smo bili isprepadani. Kada su završili sa predstavom, urlali su po ulicama provocirajući: šta je Zemunci, gde ste? Što mi je ovo poznato? Znači, huligani stižu u grupi, u sred noći, u očigledno organizovanoj akciji obavljaju šta su naumili, građani uplašeni pozivaju policiju, policija kaže važi, a za kad vam to treba i ništa, huligani odlaze, građani uz bunu. Od istog autora malog noćnog rušenja, krenuli od temelja, završili na krovu, ni fantomke nam više nisu potrebne, dobro organizovano, noćno, a opet spontano, Hercegovačka 2, kontra šerpa. Izgleda da nisu svi imali ovako dobre koordinatore spontanosti, pa je manjih problema bilo recimo u Nišu. Kad kažem manjih problema, mislim u stvari za malo požar i to u stambenoj zgradi. Pare lopove, žila se, da ti pare lopove.
Baci pare, lopove! Hapsi miliciju! Naravno da je prva reakcija svakog normalnog čoveka na ovo: Gospode Bože, kakvi moroni. Ali nemojmo. Neka prvi baci baklju onaj koji nikad nije bacio baklju i za malo spržio zgradu. Hoću da kažem, dešava se. Najvažnije je da u ovom kontraprotestu niko nije povređen, za sad, i nema vezivanja stanara, još uvek. A što su neke komšije možda malo pod stresom od gomile nezgodnih momaka koji im u sred noći u čoporu upadaju u zgradu sa gomilom navijačke opreme i to tokom policijskog časa, pa Bože moj! Ali, drage komšije, znajte, bakljada uvek deluje moćno, zastrašujuće, kao da se nikada neće ugasiti. Ali za tili čas nestane i sve što iza bakljade ostane su samo dim i smrad.